Marko, brzo dolaze ove nedelje, još uvijek se nismo do kraja, onako baš izradovali jednoj lepoj pobedi, a evo dolazi još jedno iskušenje i ja bih rekao, kako sam i napisao, da ovaj vikend možda može nešto da promeni, naravno u našu korist. Da, uvijek se nadamo da će biti u našu korist. Jeste, i mi i oni imamo dosta teška i specifična gostovanja. Mi protiv jedne dobre ekipe, dosta kvalitetne, oni protiv ekipe koja je direktno za opstanak u Leskovcu, protiv Dubočice koja je kao klub i kao grad zaslužuje mnogo više nego to mesto na kojem se nalazi, ali to nije tema. Mi izlazimo iz ove utakmice prethodnog gostovanja koje smo rešili onako i rezultatski ubedljivo, igrom ubedljivo. I nadamo se da ćemo nastaviti u nedelju istom ritmu, protivnik kvalitetan, dosta iskusna ekipa, možda i najiskusnija u ovom rangu takmičenja, s nekim igračima koji su igrali dosta veći nivo od ovoga. I eto, spremamo se ovih 4 dana, nadamo se da ćemo zadržati ovu formu koju smo imali u nedelju i ovaj seriju rezultata. Izlazite iz jedne teške, ali uspešne serije, 3 utakmice za 7 dana. Da, negde se ono i postavilo i bilo je onako kako smo i negde razmišljali naglas da nije to nama bilo prepreka koliko nekim drugima i to se tačno videlo u nedelju da smo bili daleko iznad po svim segmentima. Jeste bila teška, pogotovo je bila teška što je došla posle Temnića i nekog ono što smo negde konstatovali i psihičkog pražnjenja igrača i to se videlo negde i kroz rad i onda je bilo dosta natezanje, pogotovo je bilo teško to prvo gostovanje koje smo rešili u nadoknadi, isto ova utakmica u varenom kolu, pa onda ovo, svako je za nas bitno i svaka utakmica je bitna, pogotovo na gostujućim terenima i eto, možda bi, ne možda, nego se taj ciklus od te 4 utakmice završava u nedelju, te 4, evo, treće gostovanje već i kažem, nadam se da ćemo kroz rad i kroz pripremu za to biti na onom nivou od nedelje i da ćemo dobiti utakmicu. To je suština cele priče. Sad, ako budemo pravi, ako budemo kao što smo bili u prošlom kolu, mislim da će biti problem.